Kada su svojevremeno, gospodine Ćiriću, nastali problemi bivših već sada radnika kompanija Hamura 1. maj zbog neprimanja ličnih dohodaka I kada su se obratili lokalnoj samoupravi za pomoć, ta pomoć nije izostala. Deo radnika, oni najugroženiji, njima je omogućeno da se deo obaveza prema javnim preduzećima, to je ono što je u ingerenciji lokalne samouprave, otpiše ili reprogramira. Evo da kažemo sada, podsjetimo na to šta je to lokalna samouprava učinila, opet ponavljam, u okviru svojih nadležnosti da pomogne ovim radnicima. Upravo tako, kao što ste rekli, lokalna samouprava od prvog dana kada su I nastali problemi u fabrici Hamura 1. maj pokušavala da pomogne radnicima 1. maja kako pojedinačno, tako I da se I fabrika pokrene I da se nastavi sa radom. Međutim, ta naša želja nekad nije bila dovoljna, ingerencije su takve kakve jesu, nemamo puno ni moći oko toga, ali početkom leta, kao što ste I sami rekli, upućen je dopis lokalnoj samoupravi za najugroženije socijalne slučajeve koji su radili u toj fabrici I koji više ne rade, da imaju velika dugovanja prema lokalnim javnim preduzećima, bilo je tu I dugovanja I prema republičkim javnim preduzećima, prema distribuciji, mobilnim operaterima, fiksnoj telefoni itd. Ali naravno mi tu nemamo nikakve ingerencije, ono što je bilo do nas I do lokalnih javnih preduzeća, tu pre svega mislim na komunalac, vodovod I toplanu. Lokalna samouprava je sagledala te zahteve koje inicijativni odbor dostavio nama sa tom molbom I prosleđeno je javnim preduzećima. Naravno, razgovaralo se dosta o tome, ponovo kažem, razgovarali smo I o našim ingerencijama, šta je to moguće, od nas se tražilo da to prođe kroz Skupštinu, jednostavno to nije bilo moguće u tom trenutku I tokom leta 30-ak zahteva je upućeno lokalnim preduzećima. Koliko imam poslednju informaciju nakon poslednjeg sastanka, čak nisu ni svi dostavili svoje zahteve I svoje molbe za otpis dugovanja ili reprogram duga. To ću učiniti u narednom periodu koliko sam upoznat I na tom sastanku koji smo držali krajem prošle nedelje postignut je dogovor sa direktorima javnih preduzeća koji su takođe učestvovali na sastanku I dogovoreno je da se starija dugovanja otpišu, tu pre svega mislim 2014. godinu I to što je iza te godine, a da se dugovanje iz 2015. reprogramiraju na neki period na koji su saglasni I podnosioci zahteva I nadzorni odbor, odnosno javno preduzeće. Što se tiče toplane, tu je dogovoreno, iako tu ima manje zahteva u odnosu na komunalac I vodovod, dogovoreno je da se broj rata koji je predviđen 3, 6, 12, da se za te podnosioce zahteva I za Hamure 1. maj produži rok na veći broj rata, da će to biti 12 ili 24 meseci, to već ne znam. Uglavnom, sve odluke koje donosi javno preduzeće, donosi nadzorni odbor, sagledava sve I na osnovu toga donosi odluku.